Starleta Slađa Lazić Poršelina se sa žestokim optužbama u programu uživo susrela, ali i na društvenim mrežama. Bivša reality učesnica Slađa Lazić, poznatija kao Slađa Poršelina, sinoć u emisiji Narod pita odlučila da stavi tačku na glasine koje kruže o njenom ljubavnom životu. Na društvenim mrežama nedavno se pojavila objava u kojoj se tvrdi da je Slađa bila u vezi sa muškarcem starim 55 godina, te da je zbog njega dobila nadimak Poršelina. Jedna od provokativnih poruka na Twitteru glasila je: Slađena, ja tvoj hejter, smešno. Oblačio te dečko iz Čačka od 55 godina, vozila si njegova kola i zato si Poršelina. Užice te ne voli, lažeš. Moj dečko je 85. godište, to je 35 godina, a ne 55. Ja nemam ništa protiv ni da ima 55. Polemiše se koliko je imao moj najstari dečko. Verenik mi je bio 85. godište, a nakon toga dečko koji je 96. godište. Ljudi ne znaju šta da ti kažu, a uvek se polemiše odakle mi novac. Da li sam sponzoruša i da li idem sa starijim ljudima za novac. Uvek se to kači za lepu devojku. Priča se kako sam sa dedama. Tako je i Bojana lupala gluposti. Ja nemam crnu mrlju, iako su pokušavali da me ospore. Ja pokažem i dokažem ko sam ja i šta sam ja, govorila je Lazićeva.